Ja kad imam svest o tome da Đoković i ja imamo istih 24 časa, da Đoković jeste neko što bih ja možda želeo ili mi je uzor na neki način, ili bilo ko drugi, ja sam fazon, ok, onda je do mene, onda ja mogu to nešto promeniti pa će to biti bolje. Hoću da vam kažem da je sve u redu, da je vrlo bitno da imate upravo podržavajuće uverenje, da podržite sami sebe, da verujete u sebe, posle toga da se okružite ljudima koji će također da podrže vaše uverenja. Moj stav generalno jeste da uspeću ili ću umeti pokušavajući. To je neki moj stav pre par godina kada sam krenuo da se bavim samo coachingom. Ja, na primjer, ovo osjećam i vidim kao svoju misiju, kao svoju svrhu i da je ovo veće od mene. Želim vam reći, iskoristite svoje vreme, da verujete u sebe i da smo sebi sami najveći protivnici i s druge strane sebi najveća podrška. Kad mi sebe validiramo, onda nam to više umnogo mi nije potrebno od drugih ljudi.